zašto spuže laka? Ure marš bre. Neka budala da mu ubije sad. Uopšte mi se čuli sa kom. Ovo ne pričam sam sobom, nego pričam vama. Vodite računa o svojim najbližima i pogotovo o mentalnom zdravlju. Samo ću to da vam kažem. Zdravo svima, posle 150 hiljada miliona godina, šalim se, izlupetala sam se sad. Konačno mi se glas vratio u normalu, prvo da snimim vlog. I pokušavam sad da nađem pitanja, da snimim konačno taj Q&A, to će da bude u ovom videu. Dakle, odgovori na pitanja bit će u ovom videu. Kad bih ja mogla sad tu da nađem od silnih screenshotova. Inače, u novom telefonu, pre godinu dana, imam 8800 slika. Marija Majstore. A 1900 je kusur, skoro 2000 screenshotova. Pa vi vidite. našla sam. Moram da zoomiram jer nisam uzela načar. Kažem, a umeđu vremenu ću da skinem šminku. Koji je po tvom mišljenju idealan grad za život u Turskoj? Meni Izmir, kaže žena, devojka koja je postavila ovo pitanje. Pa iskreno, mi kad god otamo negde, odamo mi se ono turistički, tako da ne mogu ja sad ocenjujem kakav je život tamo. Ali, meni je bursa sasvim okej. Tako da, ne bih ja tu ništa menjala. Znači, reći ću bursa. Istanbul mi je prenatrpan. Tako da, mislim ono kao kad bih morala da živim okej. Što se mora nije teško. Ali, iskreno, ako već moram da biram, neka to bude Bursa jer sve mi je tu, imam i more i planinu. Dobro, mislim, nije sad more kao tamo Antalija, ne znam ti nije šta. Ali prosto može da se udahne morski vazduh i u Bursi. Tako da ja glasam za Bursu. Idemo dalje. Da li bi voljela živjeti u Istanbulu? Delimično sam odgovorila na prethodno pitanje i jel te dotakla sve teme Istanbula. Ako ne moram, ne bih. Znači, samo pod moranje bih ja to stavila. Zato što mi je to prevelik grad. Znači, baš. Ja ovo jasno da volim velike gradove, no volim male sredine. Ali, što je mnogo, mnogo, brate. Slatki, mnogo. Poštajno. Jeste da imaš više opcije za napredovanje, za posao, nema pojma, ali, brate, mili, mnogo to meni. Tako da bih se ja zadržala u Bursi. Ako nije problem. Dalje. Da li nekad... dolaziš li nekad u Republiku Srpsku? Ja se izvinjam. Nisam, brate, slatki bila odavno. I to sam bila jednom samo. Kad sam bila... Koji razred? Peti, šesti. A vi sad računajte kad je to bilo. U prošlom veku. Šalim se. Ne, bila sam samo jednom. I to bio vikend, znači 2-3 dana. Sa nekim folklorom. Nisam ja igrala. Igrala moja sestra, pa smo išli. E tako.
Kad će novi video? Evo, snimam ga sad. Sretila sam se. Kada će ostali videi koje sam obećala, Boga pitaj. Dalje. Kako si? Vidite kako si. Kao da me voz podazio. Nemam pitanja, samo hoću da znaš da te obožavam. Kako sad da... šta? Zašto spuže lakat? Kako da naučim turski jezik? Ja sam o tome već pričala. Znači, imate u mojim starim objavama na YouTube-u, na Instagramu imate naglaske useful info ili tako nešto. Možda sam to i prevela na srpski, ne znam. Uglavnom, scrollujte malo po mom Instagramu, vidjet ćete. Da ima tamo dva profila na Instagramu koji na svojim društvenim mrežama, da li je to Face, YouTube, Instagram, Boga pitaj šta već nemaju, blog, dakle, izbacuju lekcije na turskom, dakle, pomažu vam da naučite turski, a predaju na srpskom jeziku, srpski, bosanski, crnogorski, makedonski, ne znam tačno. Tako da, sve one koje sam tagovala, znači ja koga god da nađem, sam ne znam koliko sam sve tagovala. Znači koga god da nađem i malo istražujem, tu i vidim da ima dosta materijala, ja ga tagujem. Pa vi lepo na moj profil pa nađite šta vam odgovara. Dalje, kako ste se vi i vaš muž upoznali? E, to pitanje, na to pitanje rekli smo da nećemo da pravimo video jer su mi te teme glupe. A na to pitanje svaki Božji dan ja na poslu odgovaram. Zašto? Zato što svaki dan dolazi neka nova koleginica, ogroman prostor. Sjate se i ove što ne rade sa mnom po cijelu dan svaki dan. I onda sam ja njima interesantna. I svaki dan oni mene pitaju, a kako si došla u Tursku? Jesi došla radi škole, jesi došla zbog posla, kao da se samo u Turskoj radi nigde više. Ja onda kažem, budući suprug mi je živio u Tursku, mislim iz Turske je, zato sam i došla. Udala sam se i to je to, pa koliko miš godina, oni misle da imam 10 godina, ne razumem. Ali dobro, uglavnom, znači, onda to krene, znači, da se produbljuju pitanja i da živim više od pitanja, kako? Ko ti je možda da se upoznala on Turčin ili Srbiju? Mislim, prvo mi pitaju odakle se. Onda kao, on iz tvoje zemlje ili odavde? Mislim, pogledaj mi prezime, prijatelju, ne razumem. Neću da vas umim, ali me strašno nerviraju. Pa onda, ko ti je našao posao? Kapiram neke stvari, majke mi. Ove proizvode sam već pokazivala, tako da nema potrebe. Uglavnom, eto, uglavnom se ta pitanja ponavlja, kad će video kako sam se upoznala s mužem i kako da sam učila turski jezik. Dalje, sad moram levom rukom da kucam. Čeka da vidi, vidi izaće. Jo, Bože, Marija. Kaže ovako, turske serije koje pratiš, pratim na Foxu, zapravo sam kako se zove, čekaj, da uđem sad, Fox, Ašk, Mantak, Intikam, jeste, ne vidim lijepo. Prate mi Senčal KPM, ali rekao mi muž da je bilo finale sezone, finale serije, bože.
Pre neko veče, ja još dok nisam stigla, kažem vam, pratim sve preko ovog Foxa, eventualno na YouTube, ali nešto na YouTube ne izbacuju, ono, tipa, u toku te nedelje ne izbacuju. Sram vas bilo, šta da gledam ja, ali ima na Foxu. Tako da na Foxu pratim. Ja sad vidim da li ovde pratim još neku seriju. Ima neke nove, ima nešto što, tako se zove, najavljuju. Tako da vidjet ćemo. Uglavnom, taj Ashkman Tk Intika pratim. Onako nije loša, interesantna serija. Ja se izvinjam. Biće samo trubača u buču sada. Ja mi mnogo miljenih pesma. Ali trenutno šta slušam? Mislim, ja slušam, pa moja playlista vam je Mozart pa Teodora Džihverović. Na, znači... kako se zove sad ona? Mislim da sam je stavila u playlistu za kola. Minut. Tijesto. Nije od tijesta. Desi bre. Scars to your beautiful. Tako da, eto, to kucate pa nađete. Zašto gasim ili telefon? Vidim, udalo. Knjiga koju trenutno čitaš. Nikako da završim Agatu Kristi. Aj sad, Partneri u zločinu. Već rekla. Inače, ovo mene već drži nekih nedelju po dana. Stvarno ne znam, da imam mašnicu, čekaj, na kosi. Stvarno ne znam više šta da radim. Pijem neke lekove, imam sprej za nos, koristim one trake za stavim na sinus, onim mentolom, kamfor, deo. Pa da, uspravo ću sad i tebi bio. Znači... Da li sam ja vama pokazala? Ja nisam pokazala terasu. To ću u toku dana, sutra. Sad moram da sredim ormar. Znači... Katastrofa je. Tako da se čujemo... Verovatno ujutru, kad budem krenula na posao. Ajde sad, čao. I trenutno smo ispred mog garderobera. Sve ovo treba posložiti, ispeglati. Nek mi Bogu pomoći. Plus imam ono što sam do sad ispeglala. I naravno složiti po bojama. Nekako sam kao sredila, nisam po bojama, nego kako mi je došlo. Ovdje su već neke zimske stvari, ovdje već sa, ima tu raznih, ovdje su neki sakoji, pantalone, majice za ispod sakoa. I tako, ovo mi je maska koju nikako ne nosim, oprano stoji tu. Našminkala sam se za posao, tako da vidimo se kasnije. Javljam vam se posle radnog dana i pogodite ko sutra ide na posao, ja. Sada što radim, ubacujem belu garderobu u veš mašinu. Sad ovako jednu po jednu stvar. Da ste jednu po jednu boju ubacili.
drugu. Znači, ja tamnije boje perem sa crnim. Imam one svetlije boje, to zajedno perem, znači to je posebna kutija. I treća kutija, naravno, belo. Tako da... To je to. Ništa više nije ostalo. I da, pere se uglavnom sat i 18 minuta. Idem sad da uzmem, čekaj. Prašak. Njega, čula sam da ne sme da se stavlja na mašinu, jer kao u toku tog drmanja, ne znam šta mu se desi, kao nešto se desi. I onda sam ja rekla u fazonu, neću. Sada da me bude komšilu gledao, otvorena mi vrata na terasi. Znači, baš mi prikloni gledaju i kad sam normalna i kad sam nenormalna. Pa makar neki imaju materijal za priču. Ja kažu, vidi ova priča sama sa sobom. Sad ide i ovo. Ajde, zatvori se više. I... Čekaj. Ajde tu da patnem. I imam još jednu stvar da dodam. E, ne možeš da se zatvaraš, baš me briga. Čekaj sad tu. Kako da vas stavim sad? Dobro. Mogla sam i ovo dobacim, nema vese. Ćemo da bacimo. I imam još jednu. Da bacim. To ćemo sljedeći put, nema vese. Tara, ne znam da sam pomenjala, ali ja sam opsednuta peškirima. I ja non stop mijenjam i dokupljujem, ako se tako kaže, ne znam. Znači, stalno kupujem nove, stalno ih mijenjam. Znači, posebno sam vezana za peškire. Ali posteljena mi se nekako ne sviđa ovdje. Znači, kupujem samo zato što moram. Onako. A nekad mi se stvarno i... Ne se vidi to što nađem, a šta ćeš. I time sam uzeti. Znači ono kao, od 20 zla izabera manje. To je me baš rose. Ja volim rose boju. Dobro, to sad nije očigledno. Jer nosim crveno belo, a te kući sam. Šta ćeš? Samo da imam jednu kao ovo za držač za ove peškire koji mene izluđuje. Sad majstor Marija to mora da slepi. Budeš li pao? Ja ću da te polomim, iako si metala. Ovdje.
što znate da je dva puta. I ja ne moram stavim dva peškira, ali tako. U jednom kompaktu mi ne sposao. Da li je to neko ovo ima. Sad ćemo i to da promijenimo. Ono kao, šta radim u toku dana. I da vidite koji ja sapun koristim, tečni. To je ovaj. Nove naranđasti, mandarina, ure maržbra. I ovaj plavi. I plavi, isto njihov. Tako, čekaj sad. Da vas spavujem tu. Znači, i sutra radim, veselo, ali dobro, posle više ni vjeru subotu neće da me zovu i budu li me zvali, neću da idem, neće. Ajde im šta ćete raditi bez mene. Znači, ranim danima se polomim kao konj, radim i vidim da me zoveti subotu. E, stvarno nema smisla. Nego, izlazim u susret koleginici, sad ubacujem ovaj sapun pa mi je zato ruka podignuta. Dete je u pitanju, inače, i njoj, pošto je nova, niko neće da pomogne i onda kao kuće Marija će, potrošila sam, sutra ću usnu. Inače, da je nešto drugo u pitanju, ma ne bi me videli sutra, jer prošle subote sam se naradila kao konj, znači, ne može to tako, ne može to tako. Lutke moje. Možda se pokaže stav. Čula sam da mi zvonio telefon tamo. Mislim da je poruka. Sad ćemo da vidimo šta je. S posla. Šta da obuče na posao sutra? Pošto farmerke su nam zabranjene da se nose na posao. To ne znam da li sam vam rekla. Da. Ne vidim šta je loše ako su farmerke cijele, mislim ono kao nisu pocepene. Ako, mislim, ne razumim zašto, neko ne bi mogao da nosi farmerke. Ajde, Bože moj. Ima one teget pantalone i teget maramu. Teget žutu maramu i žutu majicu. Eto, to bi mogao, kao teget žuta kombinacija. To bih kao mogao da vidim. Vidjet ću. Do sutra ujutru ima fore. Da. Kad su meni biše rekli, dejte mi na poslju. Zapisala sam to, ne mogu da patim. Poruke stižu, ne znam, ovi kucite baš mi prikadnog. Mašina drma. Moram da operam kosu. Pre toga normalno da očistim lice. Koristim neki sprej za nos, tako da bolje pričam. Juče sam počela da ga koristim. Ali rekli su mi da duže od 5 dana ne koristim. Dakle, koristim ga već dan i po. Jer sam juče na pola dana počela da ga koristim. Znači, dan i po ga koristim. I sutra ceo dan, to je 2,5 dana. I nedelja, to je 3,5 dana. Znači, eventualno još u ponedelju. 4,5 dana, da kažeš dosta. To ne bude baš vidno. Ajde, tu tad će da se potroši jer ima 10 ml, ovolika kutija, a mala bočica. Mislim, čemu? Ali, ajde. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Krenuli smo u? Krenuli smo u? Market. Pa sam rešila da snime malo ne šta ćemo da kupimo, nego prosto cene neke, pošto ste me pitali oko cena. I to vam je otprilike to za ovo uključivanje. Eto, konačno da snimim shopping. Ali namirnice su u pitanju, ništa drugo.
Tako da, to je to. Konačno sam sama da mogu da pričam. Snimam vam cene proizvoda koje ima kod nas. Džabe ja da vam snimam nešto što ne možete da kupite, da uporedite u stvari sa Srbijom, sa Bosnom i tako da. Sad ja u Bosni šta ima to ne znam, ali znam otprilike šta ima u Srbiji, pošto sam bila letos. Otprilike Nestle, Oreo, tako te neke stvari, barilone, testenine, špagete, ne pojma. To mogu da, Milka i tako dalje. A ovo ostalo, mislim, ovdje možda vidite milion stvari. Rafaelu 15 komada 28 lira. Mislim, verovatno nećete da kupujete ovdje nešto, ok, kao kupit ćete da probate, ali verovatno svi kupuju, ako vide da je jeftinije, svi kupuju ono što imaju već u Srbiji, a da je jeftinije, jel tako? Tako, mislim, otprilike, tako mi ljudi pričaju, ne kupuju nešto bez veze. A sad ovdje čips, 6 lira, 107 grama, ne znam nešto, jogurt i neki začin. Tako da, to vam je to otprilike. Ovaj usisava sad ovdje kad ja treba da pričam. Sad ću da vam snimim cene. Zdravo svima, ja se konačno zvanično javim iz grada, idem ka tržnom centru s posla, neka budala će da me ubije sad, uopšte mi se čuli sa kuni. Idem kraćim putem da ga ne bubim, a on će na parkingu da me zvekne, budala. Neki dede me gleda jer pričam samo sa sobom, ne pričam samo sa sobom, nego pričam vama. Uglavnom, još svašta imamo. Prava sam Turkinja, prelazim ulicu van pešačku, pa sad ću kad nema nigde u blizini. Duva neki vetar, ne znam da li me čujete od njega. Sad prođe taksi, a kad meni treba ovdje, nikad ga nema. Pa da, kad sam taksusi. Možda vam pokažem neke prodavnice, nešto i idem u bioskop večeras. 3D. Pa ću to malo da vam snimim. Ako se bude nešto vidjelo. Naravno, prije početka filma, valjda tad puštaju sad. Ako ne zakasim. Uglavnom, to vam je to za sad. Sad moram da spremim hands kod i da ugasim telefon. Mislim, vidim. Just
back together. Now your enemy is my enemy. His name is Seven. And what does he want? Nothing. IMAX. Asla ödül verme. Mislim da sam ovaj vlog počela prošlog četvrtka, danas je petak. Sve sam se imala spreda s dola. Počela sam lijepo, ako odmica u vlog, desilo se stvarno nešto katastrofa u Turskoj. Znači u krugu naših bliskih prijatelja. Desio se jedan smrtni slučaj koji je strašan, tako da vodite računa o svojim najbližima i pogotovo o mentalnom zdravlju, samo ću to da vam kažem. Tako da nismo dugo mogli da dođemo sebi, bukvalno kada smo saznali za to, kasno uveče, ja posle toga nisam mogla da spavam baš normalno. Odmah sutradan ujutru sam radila sama. Onda u nedelju je trebala bude neka svadba, nisam mogla da idem. Jednostavno iz tog razloga, ovi koji su išli, koji su bliži tom liku koji je pravio svadbu, prosto morali su, šta da radiš. Tako da ispoštuju, ali bukvalno nikom nije ni do čega bilo. Tako da ne bih o tome baš da pričam. Samo da vam kažem da treba da se čuvate i da brinete o svojima i da vodite računa malo više jedni od drugima. Eto, toliko od mene, a mi se vidimo sa nekom pozitivnijom temom, nadam se, i možda sa nekim putovanjem. Vidjet ću kako se ova situacija odvija ovdje sa ovim brojkama, nešto mi nije baš to. Mislim, penju se brojke nenormalno, tako da vidjet ćemo se. Uglavnom, to je to.